Bok! Evo ruka. O, drago mi je što si došao. I meni. Kako si? O ne, to je on. On! Da, on. Kako nas je našao? Požuri! Hajde! O ne. Što ćemo sada? Ne znam! O ne! Ništa, dragi moj. Ostavljam te. Ne! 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 Ej! Vraći! Ne idi. Ostavi ovdje. Ona će tebe uzeti. I onda... Ja ću preživjeti. Znaš šta? Vidimo se, luzeru! Oh ne! Uhvatio ga je! Ne! Ne! Sredili smo ga. Jesmo.